umešaju u sve to, mislim da mu niste, slušajući tonski zapis svega toga, da mu niste baš odgovorili na adekvatan način, a u celoj priči se odjednom pominje, evo, prema nekim mojim saznanjima, vaš prvi saradnik, gospodin Perica Gavrilović, da je povezan sa celim tim slučajem, pa evo prilike da prokomentarišete. Pitanje glasi? Pitanje glasi, da li ste vi povezani sa tim, kao što vas Cakić optužuje, kakva su vaša saznanja, šta se tu zapravo dešavalo, šta će biti sa tim predsednicima mesnih zajednica koji su iz redova vaše stranke i da li je Perica Gavrilović pre vaše saznanja takođe direktno povezan sa... Mnogo pitanja. Hvala na pitanju, prvo nije afera. Ovi možda tako na sve da stavljate, prvo to nije afera. Drugo, zašto bi odgovorio Cakić? Ima pravo Cakić da govore na gradskom veću, ja vam kažem da nema. Ja sam kao predsedavajući zamolio gospodina Cakića da se udalji. Gospodin Cakić nije teo da se udalji. Ljudi koji su protiv nasilja su najveći nasilnici, to očigledno. I da gospodin Cakić, dok je bio pod mojom zaštitom, bio je 6 godina zamenik direktora RFZO. Onda je prozvao Sinišu Malog i kada Siniša Mali, ne znajući zbog čega to radi, a znamo da je postojala privatizacija zdravlja i da je Siniša Mali bio neki tamo u tom lancu koji je nečemu odlučivao. I ja sam i tada pričao i nemam problema da pričam uvek. Zvao me gospodin Zdravković u prisustvu gospodina Cakića i molili me, citiram, da nikada neće spomenuti Sinišu Cakića, Sinišu Malog, pardon, samo da on ponovo bude zamenik direktora RFZO. Ja sam rekao da nije prava adresa i da nema o čemu da govorim. Evo vam ekskluzivna vest, da znate kako se ponašaju kada im činite sve, a onda kad kažete dosta je bilo, stop, nećemo više da komuniciramo s vama na taj način, jer 3 puta vam dajemo prostorije stranke i 3 puta uvek ste nezdobili, stalno mislite preko medija da možete da utičete. Ja vam kažem, nećete više moći da utičete, a vi možda radite šta god hoćete. Kažem vi, mislim konkretno na gospodina Cakića. To je ono što se tiče komunikacije sa gospodinom Cakićem, zašto bi? Ja sam samo njemu odgovorio da sigurno neću da promenim političku opciju, kao što je on kao 9 godina kao direktor Pionira, u vreme jednoumlja i SPS-a, kada i Demokratska stranka i Radikalna stranka su bile opozicione partije, prešao u DOS, da bi prijave koje su trebale se spremne za njega, za sve ono što je on radio u vreme Pionira, i postao posle direktor RFZO, mi to sigurno nećemo da radimo, pričamo pre svega u Sonu. To je druga stvar. Treća stvar, afera. Kada neko prijavi vas, ili vi prijavite mene, MUP, tužilaštvo je dužno da proveri sve te navode. I to je jedna procedura. U sadašnje vremenu, u demokratije, svako svako može da optuži, svako svako može da nešto... Znate, vi zajedno radite sa nekim ljudima, a onda odjednom od najboljeg prijatelja postanete neprijatelj. Ja sam prepoznatljiv kao čovek od neprijatelja pravi prijatelj. Ako sami neki insistiraju da budu neprijatelji, pre svega mislim na političke, nemam ništa protiv. Znači, prvo je pisano da je afera 25-26 miliona. Onda da je krađa 7,5 miliona, 7 miliona i 400 hiljada dinara. Ceo proces finansijski 2021. druga i treća košta 7 miliona i 400 hiljada. Ceo proces. Izvedeni svi radovi za te 3 godine. Ne da je opljačkano, nego ceo taj proces košta 7,5 miliona ili 7 miliona i 400 hiljada dinara. Ljudi su pozvani, rekli su gde su, došli su, priveli ih na informativni razgovor. I bili tamo, razgovarali, ali pre što razgovarali su išli i taksativno pokazili gde je most, evo ga most, gde je atarski put, evo ga atarski put, gde je ovo urađeno, evo gde je urađeno. I pušteni su na slobodu. Ja sam danas čuo nekoliko stvari od gospodina Cakića. Da su u zatvoru, nisu u zatvoru. Svi su bili na informativni razgovor i svi su na slobodi. Da najmanje 3 pečata predsednika mesnih zajednica stoji u kabinetu gradonačelnika Gorana Cvetanovića. Ni jedan ne postoji. I da vama kažem, dok sam ja gradonačelnik, pečat ne stoji kod mene, postoji kod Tamare koja je sekretarica i Jelena koja je pomoćnica, i isključivo one pečatiraju, nijedan pečat ja nisam udario. Dok sam bio predsednik privrednog organa, pečat je bio kod Jelene koja je u kabinetu Ace Đurovića. I Jelena je udala pečate zato što je tako po zakonu. Znači, pečate čak ne stoje kod mene, ja nijedan pečat ne udaram, ali one udaraju isključivo kada vide moj potpis. Prepoznate moj potpis, lekarski, na levo ide, na desno ide, svejedno, ali od pokojnog, od Aleksandra Penića, pokojna majka mi bila učiteljica, i tako da se tako naučila, divljena žena. Znači, kakvi pečati, kakve gluposti. Znači, drugo, radovi su završeni, urađeni su, nigde ne postoji imaginarni rad.
Treće, ja odgovorno tvrdim, znate, ovo zadnji put govorim sada. Ja sam mnogo puta govorio, afera, piksla, pikste kod mene ne postoje, afera, ova, ne znam ja koliko afera bilo sada. Ljudi sam govorio, a sada posljednji put to kažem, jer neću na provokacije ljudi koji su prepoznatljivi kao prevaranti korožovi i politički manipulanti, da ovo ponovim. Ja evo sad vam kažem, povraćam se iz političkog života, ako se dokaže da sam ja umešan u bilo kakve priče, dela, mišljenja, sugestije, ili da preko mene, nemam pojma, opet ću da spomenem koleginicu, da je u moje ime ona ovlašćena da ide pregovara, pa je onda nisam ja, ali evo ona je ovlašćena. Možda su neki drugi ne ova koleginica. Molim? Možda su neki drugi. Ja kažem, niko nije, niko. Pa čak ni vi, ja upravo to kažem. Znači, apsolutno ne postoji nikakva umešanost, ni direktno, ni indirektno. A na kraju, znate, priča se, pa onda se pravi. Nisu problemi ti predstavljaju se zajedno. Kažu svi iz napredne stranke. Pa sem kod Rangelova, kažete mi, gde postoji neko koji iz nije napredne stranke. A kažite mi, ko je to ko nije nama dao podršku? Lekari, profesori, privrednici itd. Pa svi su tako za nas. Zato smo ovako dobili. Zato pojedine političke partije sad ne mogu da formiraju odborničku grupu od pet. Zato što imaju nestabilno odbornike. U pitanju je firma AMG Invest zapravo. Kako je povezano ste Perica Gavrilović? Ja za čoveka ne znam. Danas sam dobio informaciju, posle toga sam ja malo istraživao da vidim šta je kako. Niko me nije zvao od inspektora, bio sam sa načelnikom MUP-a, šestu se apsolutno ništa. Na predstavništvo, igrom slučaja, sam seo pored ministra lokalne samouprave, seo pored mene ministar policije, o reči smo spomenuli o tome, pričali o detetu šta i kako je, o tužnoj priči gde se minute čutili, šta drugo mogu da predložim. Znači dovoljno to govori da li postoji neka afera, ne postoji i tako dalje. Znači, ja znam da ja s nikim nisam, a znajući Pericu kao mog saradnika, dodaću, zbog poverenja koje imam prema njemu, da i ako je on umešan, ja ću tada se povučem da s njim u smislu manipulacija i tako dalje. Ako neko zloupotrebe njegov ime, ja to ne mogu da govorim. Ali za njega garantujem ove druge ljude, ne znam, zato što i koordinatori njih postavljaju, a ja ne. Ali moje saradnike ja postavljam i ako oni pogreše, imam uvijek ja delimični odgovornost. Tako da, nadam se da sam odgovorio na sva pitanja, ako ima neka dodatna pitanja, izvolite Vjena. Imam ja nekoliko pitanja, pa ovo je poslednje. Slažem se da svako može svakome da podnese krivičnu prijavu, međutim ovde je mala nezgodacija da je čitavu stvar radilo zapravo deljenje za organizovani kriminal i da se radi o novcu iz budžeta, pa postoji osnov za pretpostavku da verovatno ipak ne bi radili nešto tek tako po nekoj bezveznoj prijavi. To je samo dokaz da pravna država postoji. I to je samo dokaz da nema zaštićenih. I to je samo dokaz da ako god bio napravio krivično delo, nema izuzetaka. Pošto smo mi u Leskovcu, koji je peti grad po veličini, ali opet je malo mesto, i svi nekog poznajemo, onda je i vrlo realno da neko sa strane dođe i da, završi, kao što naši Leskovčani idu kao tržni inspektori, sanitarni inspektori i tako dalje, i kontrolišu druge gradove. Logično je da to urade. Vrlo su imali dopis, imali su određena saopštenja, ali znate, mnogo puta se desi, dođe do tog privođenja, hapšenja, pa posle toga država mora da plati odštetu. Ja bih uvek bio strpljiv, normalno da su mnogo zainteresovani za svaku priču, ali uvek treba biti strpljiv, bez nekih pompeznih izjava, sačekati, pa onda posle toga ili reći kao što vidite ko je u pravu, ili dati izvinjenje, ili se povući jer ste odgovorni delimično za tako nešto. Što se tiče medicinske škole, prema informacijama koje mi imamo, na sajtu Narodne banke Srbije stoji da medicinska škola nije u blokadi račun od januara ove godine. Pored ću to da vam kažem, direktorica medicinske škole, od kad je ovih mesec dana, za razliku od vas novinara koji ste opravdano razaznali, samo da završite, ja vas nisam prekidao. Znači, nijedno me nije pozvala, nijedno nije došla kod mene, nijedno nije za ovih mesec dana, već koliko ovo traje, došla da me pita bilo šta. Verovatno sa Brankicom, verovatno s ljudima, što opet poštujem. Ono što mogu da kažem, to je da, ponovit ću opet priču, Milica kad je bila direktorica gimnazije, tužila je grad. Grad je dobio spor, nemaju novac, opet grad platio. Svede se, a izgubili spor, mi ja dobili, oni nemaju para, mi odgovorni za školstvo i mi plaćamo. I ja sam samo rekao da ovakve stvari, danas sam isto spomenuo crkvu u Rudaru, pošto se vidi iz tog kraja, i dobio sam saznanja kako se to pravi kanalizacija na Orio program, kanalizacija kroz sredinu puta. Otišao tamo tačno, umesto levo ili desno. Kažu da, ali 300 miliona godišnje izdvajamo pare, to bi rekli, rešili bi odmah medicinsku školu, zato što svako od advokata samo tako zarađuje, kažem svako, većina,
imovinsko-pravni odnosi, zašto si pola metara ovde, zašto si 30 cm ovde, 5 metara je moja dužina i onda idemo kroz sredinu pa ćemo asfaltirati ponovo put kompletno. Tako da i mi, narod pokušava, advokati pokušavaju, nekad uspeju, nekad mi pokušamo da se branimo, eto dajemo sve od sebe da to uradimo na jedan korektan način. Naše čitaoce zanima šta se dešava sa Bojničkim putem, previše od 20 dana prekinuti radovi, da li tamo postoje nekakve nerešene imovinski odnosi? Ne, ništa nije nerešeno, verovatno zbog Vlade Republike Srbije, po informacije koje imam, obično ih imam dobre, stala su sva gradilišta tog tipa u Srbiji, verovatno čekaju da se krene nova vlada, se formira i da krene od početka, da, 20 dana. Vi ste pisali jednom, nisu pošli zbog vas, da vam kažem, imate veliki uticaj, ali nije baš toliki uticaj da zbog pisanja to krenu da rade. To je potpuno čuti, ali, ali je činjenica da i ja kad pročitam, a čitam sve vaše portale, isto i ja malo više se angažujem oko toga. Počeli su posle toga, ranije bilo izgreban gore asfalt, ali je moglo da se kreće. Sada su napravili, tako da i to pisanje nekad nam šteti, ne zameram. Ja se vama zahvaljujem, ali sada ne može niko da prođe, mora obilaznica da se ide. Evo, počinju lepi uslovi, pa se nadam da ćemo to da rešimo. I još jedno pitanje, može vrlo kratko. Ljudi iz prosvete nam pišu, ne znaju da li će njima. Kažu da im je isplaćen februar i mart, troškovi putni. Da li će im biti isplaćeni putni troškovi? Biće isplaćeni. Nekima već jeste obrakica koja je tu odgovorna. A kako će na te troškove da utiče to što se sad, novi ugovor o gradskom saobraćaju, da li će oni i dalje da dobijaju novac? Mi imamo sada skupštinu, što je po zakonu to da dobijaju novac. Imamo skupštinu, pa ćemo još jedno gradsko veće, pa ponovo skupštinu, izvinite, da bi to moglo da zaživi u praksi. Znači, to je onaj vremenski period kada i zato se ja sada na gradsko veće zahvaljujem ljudima, ne znam, Goran Dobrotin ili Mitić Prevoz ili Bomb, ne znam kako se zovu baš tačno, ljudima koji su ipak bili korektni ovih par meseci vozili, iako su znali da ne žele da učestvuju ili ne mogu da učestvuju ili nemaju uslova da učestvuju na ovom tenderu. Tako da, polako ćemo postepeno to da radimo, da uvedemo i sigurno se da mora biti bolje nego što je bilo do sada. Dobro, ali ljudi imaju po zakonu pravo na te putne troškove, to vas pitam, koji rade u prosveti? Ja to...